tako nešto, ne znam, izgleda dobro, razumeš, nije, razumeš kao, međutim, ovi stihovi meni govore, ne vjerujem, ne znam da je bio ružan, ali radim se o tome, znaš, ima mnogi koji ne mogu da prihvate to, nego ne, Isus ima plavu kosu, savršenu plave oče, sigurno nije imao plavu kosu, sigurno nije imao plave oče, sigurno, po toga što govorimo o Izraelu, koji još tamo, znači nisu bili rasijani po Rusiji, ne znam šta, i dalje su tamnoputi, razumeš, kasnije, danas imaš, uglavnom, nije bitno, ono što je bitno da razumeš da, kad si pogledao Isusa, kao bio običan čovjek, jel la? Običan čovjek, ponovo, ja sad, jel, ja isto mešam, pošto za mene je prošlost, ali on govori da ova osoba, ova stabljika, ova osoba koja dolazi, bit će obična osoba, osoba koju pogledaš i kao, kao ne vidiš razliku između Isusa i između pekara. Razumeš? Između stolara, pošto on jeste bio stolar. Mi znamo sada, jel da, odrastao ne u buržujskoj porodici, odrastao je na rubu, jel da, na neki način. Porodica, kada čitaš u Novom Zavetu, vidiš da su oni bili siromašni. Siromašni po žrtvi koju Marija donosila u hram. Golubovi, to je to siromašni dali, jel da, za žrtvu. Inače, što je zanimljivo, znači osoba koja nije bila ništa spektakl, nije bio kralj, nije bio neki vojskovođa, ali Izrael očekuje vojskovođu, razumeš? Izrael očekuje osobu koja će da bude na konju, koja će da bude odlučan, koja će da bude glasan i oslobodit će od okupatora. Ovde Izaija govori nešto što kao treba verovati. Pod jedan, nije ništa naročito. Tako da vole bi da imam sliku Isusa, ali mislim da bi se mnogi razočarali. Razumeš? Ja inače ne volim filmove, ne volim likove, ne volim da, znaš, umetničke, šta je mislio pesnik, kako Isus izgleda i kako, znaš, Marija se pojavila nekome. Moje pitanje je, otkud znaš da to Marija? Video si Mariju? To sigurno nije Marija, pošto, jela, Marija se neće pojaviti nikome, to je nešto drugo. Neki anđel, pali anđel koji se predstavlja kao anđel svetla. Uglavnom, kako Isus izgledao? Ovaj stih mi govori običan. U Novom Zavetu, to je stvarno sad, vidiš da je tako. Odrast u takvoj porodici, kada je Juda trebao da ga predstavi onima koji su došli da ga uhapse. Rekao je, koga poljubim, to je Isus. Zbog čega? Zbog čega je Juda morao da ga na neki način otkrije poljubcem? Zašto je bio toliko običan da kao Petar i Isus oboje izgledaju, razumeš, ono kao, eto, takvi smo, razumeš, ono, Izraelci, ništa naročito nema. Nema znak na sebe, nema reol na glavi, razumeš, i ne hode na lebdi. Nego tamo je, razumeš, stolar. Zanimljivo. Mi znamo, sad ponovo mešam te dve stvari za nas prošlo, ali za Izaiju, kao, bit će običan. Bit će običan kada gledaš, ništa naročito. Znaš, mi volimo ljude koji su, znaš, Izrael je hteo osobu koja je posebna osoba, osoba koja je lepa osoba. Znaš, dobili su Saula, to je osoba koja je bio jednu glavu nad svim njim. Svi su bili kepeci, on je bio ogroman. To je naš vođa koji je zeznio stvari, jel'a? Posle David koji je bio lepog lica, takve kraljeve hoćemo. Ovo, kao što je ovo, znaš, nema ništa lepo. Posmatraš ga i spajaš sliku u glavi, jel'a? Slažeš s Isusom. Dalje kaže, nema ništa na očima čega bismo ga poželili. Kao, šta te briga, znaš? Zato što ono što on ima da da nije samo fizički, nije bitno da ti se sviđa, ne. Ono što daje nešto mnogo veće od ovoga, jel'a? Mislim, kad razmišljaš genetski, on ima gene Marije, ne? Gene Davidove, jel'a? Gene te porodice, a unutar duša je Bog. Tako da genetski je ličio na čoveka, ali ono što nam je bitno, ono što je unutra. Sada, kada je treći stih, prezren beše, odbačen između ljudi, bolnik, vičan bolestima, kao jedan od koga svako zaklanja lice. Prezren da ga ni za što ne uzimamo. Znači, zajedno govori o budućnosti. A osoba će biti mrzit će ga,
mrziće ga. Kao, zašto bi ga mrzeli? Kao, bit će prezren, bit će odbačen. Neće biti prihvaćen. Ponovno, ti ja, jasno nam je. Ali Rami si kako Izajel jasno vidi. Znači, kaže da će biti vičan bolestima. Znači, isto kao što ti možeš da dobiješ da se prehladiš, imaš alergiju, tako isto i on. Ne vrem da ima alergiju, pošto je jeo drugačiju hranu nego mi. Ali, isto kao što je mogo da se da padne i da razbije glavu ili vrat o policu, jel da, ja i ti, tako isto i on. Znaš, što je zanimljivo, šta nam govori? Čovek, razumeš, kada posmatraš isti kao mi i kao misliš ništa posebno, tu je, znači, vičanje bolestima, osoba koja će biti odbačen, mrzeće ga, ne samo da će biti odbačen, nego će ga mrzeti. Imaće prema njemu naš stav koji je nećemo te. Isus je bio prihvaćen. Pa ovi stihovi će da nam govore o tome da je odbačen, nacija ga odbacila, vođe su ga odbacili, manjina ga prihvatila. Ali to je, Izajel vidi stvari koje su nevjerojatne. Kaže, kao jedan od koga svako zaklanja lice, bit će on. E sada, da li ovo govori u smislu, neki govore da govori o krstu, moguće je, pošto govorimo o tome sada polako, na krstu taj pogled, da si pogledao Isusa, znaš, to nije bilo, ajde gledamo, ha, kako lepo, ajde ga naslikamo, razumeš, i onda ga naslikaju da je bled i kao malo nešto, tu mu kaplje krv, razumeš, ja kad se posečem, više krve ima nego što vidiš tamo na tim slikama. Ono što nam Biblija govori, to je krvavo. Znači, to ne želiš da gledaš. Ne želiš da gledaš pacva koji je crko, razumeš, ono, a ne čoveka koji je mučen, hoćeš da okneš glavu od njega. Tako da Izajel vidi neke stvari koje je zanimljivo. Kaže 4. stih, a on, znači to sve što vidiš, to je, kaže, a on, zašto je odbačen, zbog čega je zamr, zbog čega su ga mrzili, zbog čega je ono što vidiš, nešto što ne želiš da gledaš, kaže, on bolesti naše nosi i nemoći naše uze na sebe. A mi mišljali smo da je ranjen i da ga Bog bije i muči. Znači, kaže ovaj stih da je on, ta osoba, nosio naše bolesti i nemoći. Jel da? Kaže da oni koji posmatruju njega i neće da gledaju možda što odvratno ili kako god, razmišljaju da, ovo se dešava zbog toga što ga Bog bije i muči. Znači, dobije to zbog toga što ga Bog kažnjava. Pogledaj u Novom Zavetu. Da. On se pravi neko, jel da? Možda su mislili, on je bogohulnik. Znaš, on se pravi jednak Bogom. On kaže da je Božji sin. On kaže da nećete više vidjeti sina čovečega dok ne bude došao u svom kraljevstvu. I ovi ljudi razmišljaju, znaš, zapni ga. Hula na Boga. Dosta smo čuli sveštenik pocepa svoje haljine i u suštini treba da bude ubijen zbog huljenja na Boga. Tako da Boga kažnjava, znaš, Boga odbacuje. Međutim, ne. I Izajel govori, tajna ove osobe je da on nosi naše bolesti. Ono što mu se dešava, dešava mu se zbog nas. Zbog naših bolesti, zbog naših nemoći. Zanimljivo. Kako je, pogledajmo dalje, ali on bi ranjen za naše prestupe, izbijen za naše bezakonja, ukor beše na njemu, našeg mira radi i ranom njegovom mi se isceli smo. Te rane, što ljudi ne mogu da gledaju, to što mu se dešava, što je odbačen, to je zbog nas, kaže Izajel. Kao, mogu da mislim, sveštenik u to vreme, kao, pogledajte šta je Izajel napisao, šta je napisao, da vidimo, kao, ovo nema smisla, kako glupo piše, ovaj čovek, neko, nosi naše bolesti, i kao, i mi smo isceljeni. Zanimljava me konekcija između, ne konekcija, nego zanimljava mi je veza između Isusa
između njegove službe i lečenja. Nije zanimljivo kada Isus, čitaš u Novom Zavetu, leče. I zalje govorit se mehe da leče, da hromi hodaju, slepi gledaju, sromašni mu se propovede evanđelje. Tako da to je služba Mesija. Ali zanimljivo mi je da Isus to radio. I mislim da je povezano. Ovde govori o tome da ova osoba je mučena zbog naših bolesti, nemoći i da su mi izlečeni njegovim ranama. Znaš da je povezano to? Jedini razlog da mogu da razumem kako Isus ide i leči, to je to što ne može da izdrži da ne izleči. Razumeš? Nekada neko veruje, Isus kaže, ok, idi, znaš, nek bude po tvojoj veri. Nekada neko ne veruje, jel'a? Isus izleči, neko ima malu veru, nekada veruje neka druga osoba i opet Isus izleči. I vidim, čini mi se kao da Isus ne može da izdrži da ne izleči. Znaš zbog čega? Zato što mislim da on gleda na nas drugačije nego što mi. Znaš, mi kao pomozi ovo ono, bolesni smo, ali on gleda kao stvoritelj koji posmatra čoveka koji je, koga je on stvorio. Kad je on stvorio Adama i Evu, imali su, svi su funkcionisali normalno. Niko od njih nije došao do ove bedne tačke na kojoj se ti ja danas nalazimo. Na mestu gde toliko smo slabi genetski da bukvalno dune vetar i polen i ti se razbiješ od polena. To je normalno. Do jednog cveta, kao da ti cvet uništi teo život. Da mi se to nije normalno. To je potpuno abnormalno. Mi smo došli do tačke gde smo bolesni, jel'a? Ali zbog čega je sve to? Kad je Bog stvorio Adama i Evu, bez greha, savršeno, ništa toga nije bilo greha tamo, ali greh je donio smrt. Tako isto došla i bolest. Jel'a? Pre toga nema. Znači, kada Isus posmatra čoveka koji je tamo ispred njim, vidi, ja sam stvorio ovo. Ja, ovo je moje stvorenje, pogledaj šta je greh uradio. Jel'a? Jer ako ne može da izdrži da ne pomogne osobi, da izleči, da li verao, da li ne verao, kako god, njegovo srce da pomogne svom stvorenju. Jel'a? Što je meni jako zanimljivo. Sada, konekcija između toga jeste da naši gresi, kako smo odvojeni od Boga, su nas doveli do tačke gde jesmo. Jel'a? Bolesni smo, škart smo postali. I njegovim ranama mi smo isceljeni. Možda ne moja bolest sada na zemlji, ali moja večna bolest, greh, mi je oprošten. Jel'a? Tako da, uzrok zbog čega dolazi bolest, zbog čega se raspadamo, zbog čega smo slabiji, zbog čega smo gori i gori. Čovečanstvo nije sve bolje i bolje, nego sve gore i gore. Ova osoba će da nosi na sebi. Mi znamo, Isus se govori, ali tako jasno Izaja vidi, znaš, ovu osobu i službu ove osobe. Kaže, ali on, to je ponovno 5. stih, bi ranjen za naše prestupe. Prestup je kad uradiš nešto što je prestupio si stvari koje ti kao čovek ne bi smjelo da radiš. Uradio si stvari koje su prestup i kaže on je ranjen za naše prestupe. On nije kriv. Mi smo krivi. Mi smo krivi i rane koje on ima dobio zbog naših prestupa. Izbijen za naše bezakonje. Bezakonje to je već greh, jel da? I prestup isto, ali bezakonje to je kada kažeš da imaš zakon i Bog kaže ne kradi, ne laži, ne čini preljubu, nemoj da zaželiš stvari bližnjega svoga, znaš, 10 zapovesti i ostale stvari. Kada prestupiš ono što Bog govori, ti si napravio greh, jel da? Kaže, za to što smo mi uradili, on je ranjen, on je izbijen, on je udaren zbog toga. Kaže, ukor beše na njemu, našeg mi je radio. I ranom njegov mi se isceli smo. Ukor je, kad ne znam, znaš, kako je bilo kad si išao u školu ili... Uglavnom, znaš, ukor, ja sam imao svake godine. Ukor sam imao i uglavnom siguro koliko možeš da ne dobiješ ukor direktora i onda... Ne znam, ne znam kako je bilo, ali znaš, već si znao otprilike šta. Ukor raznog starešine, pa ne znam šta je bilo, na kraju ukor direktora. Ideš kod direktora i ukorite, jel'a? Pismeno ili verbalno. Ali zašto? Pa zašto nisam normalan bio. Nešto stvari koje sam radio kao... Znaš, ne smeš da skačeš sa prvog sprata
ugalj. To sam radio. Kao otišao sam, iskakao sam ugalj sa prvog sprata. I onda sam dobio ukor direktora, zašto? Zato što to nije normalno. Kao deca ne skaču sa prvog sprata u osnovnoj školi, dole ugalj koji treba se unosi, s time se loži preko zime. Kao ono, okej, okay, ali zašto ne smemo? Zato što to nije normalno za čoveka. Ukor. Ovde kaže da je on dobio ukor, on je bio ukoren. Na njemu beše ukor našeg mira radi, da bi mi imali mir. Kako, koji stihovi? Mogu da mislim, te ozir razmišljaju šta Izaja govori. Znaš, na njega će se derati neko, on će raditi stvari koje nisu ispravne, da bi mi, svi mi dobili mir. Ali sad ti jasno u Novom Zavetu, jel da? Kada pozoveš Isusa u život, on je bio ukoren za tvoje zle stvari, on nosi kaznu da bi ti imao mir. Da imaš mir koji on kaže, daj vam mir koji svet ne može da da, koji svet ne može da razume, mir koji prevazilazi jel, naše razumevanje. I to znaš šta je, pošto živiš u tom, jel da? Znam šta je to. Ali neko je bio ukoren, neko je dobio ćušku zbog toga. I to veliku ćušku, jel da? Ova osoba, kako je jasno vidi Izaja stvari. Kaže, inače rana ovde, kada kaže i ranom njegom mi se isceli smo, jevrijska reč je plavo-crno. I onako se li mišlja kao zbog čega, kakve veze ima plavo-crno. Rana, reč rana dolazi, koren rane dolazi od jevrijske reči plavo-crno. Što je zanimljivo, rana, plavo. Kad dobijaš masnice, kad si udaren, i crno, nije crveno, znaš, crno je, to je već krv koja se, razumeš, znači, ukor, redovne rane, ranom njegovom mi se isceli smo. Ono što je on dobio na udarce i ponižavanje i krv i sve to, ti si izlečen time. Znaš da ti izlečen u Isusu? Možda nisi izlečen od polena i manje više. Nije to poenta. Mesija nas leči od večnog greha. Od onoga što donosi smrt. I razumemo ove stihove. Za nas je ono kao, haha, super. Za Izaju je ono kao teško razmišljanje i teologija. Ko će da veruje naše poruci? Kaže šesti stih. Svi mi kao ovce zađu smo, svaki nas se okrenu svojim putem i Gospodin pusti na njega bezakonje svih nas. Koji stih? Kao zašto? Kao mi smo otišli kao ovce, kaže svi smo zašli, pazi ne kaže samo neko, nego svako od nas je otišao kao ovca. Ovca, znaš, nije životinja koja je, nije kao ptica, razumiješ, nije kao ptica koja, znaš, lasta dođe tu, porodi se ili šta god da lasta uradi, nahrani decu, odleti. I dece ne mogu da lete za njom, dok ne odrastu, dok se ne ojačuju krila, šta god, ojačuju im se krila i odlete i nađu mamu tamo negde u Africi, razumeš? Kako? Kako to je moguće? Znaš, ovce nije takva životinja koja ima u sebi taj neki GPS ugrađen, da zna, nema te mape, razumeš, Google i da tačno, nego, znaš, ako si, bukvalno, izgubi se brzo, znaš, gleda hranu i ide i na kraju, a najgore što, ne znaš to znao, to mi je zanimljivo, da ovce žije u stadu, mislim, jela, ne znam po prirodi kako to, ali ovce su zajedno, čoporativne životinje. I uglavnom imaš osobu, imaš prvu ovcu. Ako ta prva ovca ode na stranu, svi odu na stranu. Znači ne ide, nije ono kao, ej, izvini kao, molim te, tamo idemo. Ne razmišljaju još, to opušteno je, polako i onda, samo su zajedno, osjećaju se sigurno zajedno, pošto to im je odbrbani mehanizam, ali uglavnom, kada svi smo otišli kao ovce. To slika Izaje, sliku čopora koji treba ide tamo, potpuno otišao na drugu stranu. Znači, potpuno su izgubljeni. To smo ti i ja. Ali hvala Bogu, jel da, kaže, Gospodin pusti na njega bezakonja naša. Znači, on je, mi smo otišli, zastranili smo, ali on je uzeo i nosio je naše grehe. On je nosio naše stvari koje su bez zakona. Koliko puta si otišao na stranu? Koliko puta ćeš otići na stranu? Znaš, meni je uvijek smiješno kada
mladi hrišćani kažu Bogu, Bože, nikad više neću ovo raditi. Kao nikad više u životu, majke mi. Do kraja života ću da sad idem u crkvu i nikad više to neću reći, razumiješ? Kao jako brzo sam naučio da zapušnjam usta, jel? Kao da ne, neko kažem, Bože, kao oprosti mi. To je to. I treba mi milost. Ali hvala Bogu da imam milost. Zašto? Što je sve ono što mi odemo na stranu, neko je platio za to. Mi znamo Isus, ali i zajedno razmišlja u budućnosti. Kaže, mučen bi izlostan, to je 7. stih. Ovo je, mislim, malo, ovo je kod mene piše mučen bi izlostan, govori o mučenju, udaranju. Jel, međutim, jevrijske reči su mnogo dublje od svega ovoga. Govori o onima koji vijaju, ne znam, kod nas nema to, taj termin, ali kada jedna osoba ide i kada vija svoje radnike, kod nas to je direktor, ne znam kako se zove to kod nas, ali imaš osobu koja je zadužena, ne znam, u prošlosti kada recimo gledaš neke hieroglife, imaš robove i onda iza njih na početku imaš osobu sa bičom. O tome se govori. Govori se o osobi koja ide i vija robove. Znači, tere ih sa bičem da idu, da rade. I dobijaju udarce. O tome se govori ovdje kada u mom prevodu kaže mučen, blizu zostavljan. Udaran, jel da, bukvalno bičem, što mi je zanimljivo. Zašto Isus je bio bičevan, ali mislim, govori mnogo dublje, to je jedna slika, jel da, osobe koja je, jel da, stvarno mučena. Nije samo ono kao, nego jako mučena. Kaže, ali ne otvori usta svojih, kao jagnje na zaklanje vođen bi, i kao ovca nema pred ognjem koje striže, ne otvori usta svojih. Od teskobe i od suda uze se, a rod njegov ko će iskazati? Jer se istraže iz zemlje živih i za prestupe narode mojega bi ranjen. Znači, kaže, bit će udaran, jel da, bit će ono kao kada neko teraš rane na njemu, i kaže da, što mi je zanimljivo, osim stih, već ima neki osjećaj kao, bit će uzet od ovog sveta. Kao, šta? Kao, od teskobe od suda uze se, a rod njegov ko će iskazati? Bukvalno ovi stihovi govore o generacijama. O generacijama da će on da iskusi i vidjet će. Pogledaj samo dalje. Kaže, odrediše mu grob sa zločincima, na ovo ćemo se vratiti, ali na smrti bi sa bogatima, jer ne učini nepravde, niti se nađe prevare ustima njegovim, ali gospodinu bi volja da ga bije i dade ga na muke, kada položi dušu svoju i prinos za greh, vidjet će natraže, produdit će danje, i što je gospodinu ugodno, napredovat će njegovom rukom. Ovi zadnji delovi 10. stiha koje sam pročitao i stih koji sam pročitao, 8. stih, koji govore da je uzet od teskobe, od mučanja, od suda je uzet, i rod njegov ko će iskazati. Ovi stih koji govore o tome da ova osoba će biti uzeta od ovoga, umreće, ali će u isto vrijeme da vidi rezultate tih muka koje će da podnese. E sad, to je već misterija. A govorimo o čovjeku koji umre, onda je on umro. Jel, nema više šta da doživi. Ali ako govorimo o Isusu koga mi poznajemo, koji je uskrsnuo, i rezultat tih muka koje je podneo, su donule nevjerojatan plod. Tu se govori o generacijama, možda moj prevod nije, i tvoj prevod nije toliko, ali generacije će da iskuse i vidjet će. Doneće plod to što je doživio, te rane. Jako zanimljivi stihovi. Ponovo, mi gledamo u prošlost i zajedno gledamo u budućnost. Kaže da je, pogled 9. stih, odrediše mu grob sa zločincima, ali na smrti bi sa bogatima. Ponovo, kada čitaš u Evanđelju, odredili su mu smrt sa zločincima. Nije on birao kako će da umre, kad razmisliš. Nije on rekao, hoću da, jel da, Rimsko carstvo ga je stavilo sa kriminalcima.
mi znamo kada govorimo o Isusu. Odredili su mu smrt sa zločincima. Dva kriminalca su pored njega, on je bio na mestu Barabe, tamo je. Tako mu je određeno. Ali, kaže, na smrti beš sa bogatima. E sada, zbog čega je ovaj stih zanimljiv? Zbog toga što osoba koja je umrla na krstu su bili zakopani u masovnoj grobnici. Čak što više nije ni grobnice, nego osoba koja je kriminalac bio ubijen na krstu. Kasnije kad je umro, uzeli bi njegovo telo i bacili bi ga sa ostalim leševima u Gehenu. Mislim, nije pakao, nego tamo gde su leševi, mrtve životinje, đubrište van Jerusalema. To je tako bilo. E sada, odredili smo da će da umre tamo da su kriminalci i bit će bačen tamo. Jel, njegov leš. Biće da, ali, kaže, uglavnom ne, nego je završio tamo da su bogati. Koji detalj Izaja vidi? Isus je bio na krstu i taj put kojim je išao trebao da bude bačen njegov leš među ostale kriminalce, da tamo negde nezakopan. Ali ne, nego ako sećaš, došao je Ivan iz Arimateje, bogati čovek koji je uzeo i dopustio je, u stvari uzeo je on i Nikodem, odneli su Isusa i stavili su ga u Ivanov grob među bogatima, bukvalno. Koji detalj, kao, Izaija vidi nevjerojatne detalje budućnosti. Za nas je prošlost i smejemo se, ali za njega i za oni koji slušaju poruku, kao, šta, zašto imamo ove detalje napisane? Kao neki, mnogi 700 godina generacija neće ni doživjeti ovo, ali kasnije, jel, imamo temelj koji ne možeš da povrgneš da je Bog rekao budućnost. Toliko detaljno. Dalje kaže, kaže, ali gospodinu bi volja da ga bije, jel da u njegovim ustima se ništa nije našlo negativno, kaže 9. stih, ali bi gospodinu volja da ga bije, to je Božja volja bila, ponovo. Znači, ovo je Božji plan, da ova osoba bude udarena, da nosi ove stvari i dade ga na muke. Ovo je Božja volja po ovom stihu. Znači, ne znam tože ako mogu da spojim ovo iz reci. Šta ovo se dešava, to je Bog uradio ovoj osobi. Kaže, kada položi dušu svoju u prinos za grehe, da će duša ove osobe biti prinos za grehe. Kao u Starom Zavetu se donosio životinje koje su, čija krv je inače duša, jela tela, ali krv čisti grehe i bez krvi, kaže Biblija, nema oproštenja greha. Kaže, ovaj će dati svoju dušu za oproštenje greha. Zanimljivo, za prinos za grehe. Kaže, videće natražje generacije, produžit će dane, večnost dobijaš sa time. Šta je gospodin ugodno napredovat će njegovom rukom. Videće trud duše svoje i nasitit će se. Kao kad je umrla osoba, kao kad je predan za grehe, kao kad je, jela, ubijen, vidjet će trud, pošto će da oživi treći dan. Mi znamo. Pravedni sluga moj opravdaće mnoge svojim poznanjem i sam će nositi bezakonja njihova. Zato ću mu dati deo za mnoge i sa silnima će dijeliti plen. Vlada će, mislim, sa desne strane oca. Jer je dao dušu svoju na smrt i bi metnut među zločince i sam nosi grehe mnogih i za zločince se moli. Znači, čitaš ovo i ne može da ti promakne to da će ova osoba biti udarena, mučena, ne zbog svojih greha, nego zbog greha drugih. Govori o tome da će biti uzet i zadnji stih mi je zanimljiv, kaže, za zločince se moli. Ako je ubijen, kako može se moli? Zašto je živ? Znači, nama je jasno u Novom Zavetu, ali ponovo govorimo, slušalci ovoga razmišljaju i zaista se pita ko će da veruje našoj poruci, ko će da veruje ovim stvarima. Za tebe i za mene, ovi stihovi ojačaju veru u Isusa. Da je on osoba o kome Stari Zavet govori da je spasitelj. Kada je Ivan Krstitelj vidio Isusa, što je rekao? Rekao je, pogledaj, gle jagnje Bože koje odnosi grehe sveta.
to je on. Bukvalno. I to što Ivan govori, to je odavde. On je onaj koji će biti žrtvovan za grehe sveta. Koja lepota. Za Izraelicu u ovom vremenu treba da gledaju u budućnost i treba da veruju. Za tebe, pošto je ovo već obistinjeno, ovo je nešto što može da ojača tvoju veru Isusa. Tako da ne znam kako ti vidiš Isusa. Šta misliš ko je on? Šta misliš kako je njegov ulog u čovečanstvu? Ali ovi stihovi se ne stavljaju jednom osobom u istoriji. Ne možeš da staviš nikoga na ovo mesto. Sem Isus Nazarećanin, koji je rođen u Betlehemu, koji je odrastao tamo, koji je umro na krstu i koji je uskrsnuo. Niko drugi se ne slaže. Probaj. Stavi bilo koga tamo, učitelja, gurua, ne ide. Isus. I zajedno vidi. Koja je istorijska potvrda jel, da je ovo Božje delo i da je Bog poslao Isusa da uzme tvoje grehe. Grešan si? Pa ko nije grešan? Ali tu je tvoj mir u Isusu. Zato je patio. Jel, da ti budeš oprošten. Tako da imaj mir. Imaj mir. Ajde se molim za kraj. I Bože, stvarno hvati što jačavaš našu veru i što stvarno vera dolazi u slušanje tvoje reči. I Bože, hvati što imamo ovde istorijske stvari koje ne mogu da se opovrgnu i niko ne može da ih opovrgne. Toliko je jasno i glasno stihovi koji su ispunjeni u tebi, Isuse. I što stvarno to delo koje su radili jeste neverovatno. Delo koji dan danas je živo, Bože, da spašavaš duše mnogih. I hvala što smo tvojim ranama isceljeni, što smo spašeni, što nam je oprošteno. I Bože, mi priznajemo da smo ovce koje su otišle na stranu. I priznajemo i treba nam, ti nam trebaš, Isuse. I hvala ti što možemo, ja te molim, ti jačaj veru, Bože, ako neko malakša u veri, vera u tebe specifično, Isuse, pošto to će biti iskušano na ovoj zemlji. Ostalo manje više. Da li verujemo da si ti spasitelj? Bože, hvala što imamo istoriju koja govori o tome. Istorijske činjenice. Ojačaj veru Isuse. Blagoslovi. Molimo te tvoje ime. Amen.